Sinoć su Aranđelovčanke poražene od Azerbejdžanke rezultatom 27-28, ali je ovaj dvomeč rešen u prvoj utakmici koju je Knjaz Miloš rešio u svoju korist sa ubedljivih 37-28. Po završetku utakmice Timea Rabata, kapitan tima, rekla je svoje viđenje utakmice. Ovako, pozdravila bih prvo sve moje saigračice i čestitala bi im na ovoj pobedi, na današnjem porazu isto, jer je zasluženo, malo smo loše igrali, jer smo se u subotu malo istrošile i emotivno i fizički i malo nas je, ali dobro, nećemo na to da se vadimo, kako je tako je, mi smo dalje prošle. Ponosna sam na svoje devojke, ponosna sam na publiku koja je došla stvarno u velikom broju da nas podrži, što nam stvarno znači, to smo spominjali više puta. Naravno, zahvalila bi se svima koji su učestvovali oko organizacije ove utakmice, koja je nama mnogo značila, i naravno sad čekamo utorak žreb da vidimo koga smo izvukli dalje. Slobodan Jedoksić, trener Knjaz Miloša, zadovoljan je prolazom svoje ekipe u četvrt finale, ali ne i porazom u drugoj utakmici. Ja mogu da čestitam devojkama na prolazu naredno kolo. Mislim da smo postigli značajan uspeh u ovom trenutku i drago mi je da je rukomet u Aranđelovcu ponovo doživeo jedan preporod, da smo krenuli ponovo da punimo halu, i to je dobro za period koji dolazi. Lično nisam zadovoljan porazom, sve ostalo je ok. Mislio sam da možemo da izbalansiramo utakmicu sa mlađim igračima, sa onim koji imaju manju minutažu, međutim pokazalo se ipak da je iskustvo na strani onih koje su bile mnogo umornije, i večeras smo bili bez Kaće Tomić, koja je sinoć nosila igru, bez Majra Dojičić, poradila se posle Jana Tomković pri kraju. Mislim da smo skupo platili ovaj plasman naredno kolo. Ja sam već sinoć rekao da više mislim o medicinaru i utakmici u subotu koja nas čeka u Šapcu nego što sam mislio o ovoj drugoj utakmici. Verovao sam da ćemo pobediti i znao sam da je kvalitet na našoj strani. Lično nisam se plašio za poraz, ali sam volio da pobedimo. Nismo pobedili, to je možda ostala trag malo gorčine u nama, ali sve u svemu, uspeh je fantastičan. Čestitam devojkama, čekamo ždreb i vidjet ćemo se dešava utorak. Vaše želje za naredno kolo? Ja bi Ukrajinu, ako mogu da biram. Kaličanku, mislim da je to u ovom trenutku ekipa koja je među, od svih nas, otprilike po kvalitetu, nama najpribližnija. Hala Sportsko-rekreativnog centra Šumadijeva ponovo je ispunjena do poslednjeg mesta i pored ubedljive pobede u prvom meču. Pa to je veliki plus za celu ovu priču. Kad publika posle sigurnih 9 razlike i već svima bilo jasno da smo se plasirali dalje, dođe i ponovo i napuni halu, to samo daje na značaju celom događaju i daje zapravo onome koje je organizovao da kaže da je uspeo da animira narod da dođe ponovo u halu. Meni je drago što je tako bilo i sasvim drugačije biti pred punom halom ili pred praznom. Neka bude ovako svako kolo i domaćeg prvenstva, jer ne samo kad je Evropa, onda ćemo reći da smo stvarno uspeli da probudimo publiku u Aranđelovcu, da vratimo publiku u halu.